Sad ćemo vidjeti kako da se malo ne izgledam, pogreb filmskih starih projektora. Oni su sada, ovo je njihovi zadnji trzaj, izdisaj, jel tako, što je normalno nova tehnologija je, i hteli smo sad malo da pokažemo ljudima kako je to nekad, neki su se nisu ni rodili još kad je to, i ne znaju za to. Pa ćemo sad da pokazati ovde kako je to nekada bilo, kada su bile, ovde recimo u celoj ovoj opštini našoj, nije bilo bioskopa. Onda je bili putujući bioskop, a to su ti projektori, su svi, to su mobilni projektori koji su služili za projekciju po ovim opštinskim, po mestima opštine Novi Sad, bar Novi Sad, više bilo i dalje, ali i glavnom. To je bilo prilike od 50. godine prvi put počeo ovdje se potući bioskop i to je bilo na Narodnom universitetu. Narodni universitet je bio tu u Njegoševoj ulici nekada. To je bio filozofski fakultet tu nekada. Jedna kancelarija je bila namenjena za Narodni universitet. Tu sam se ja prvi put sreo, to je bilo 50. godine. Posle sam silom prilike, nije silom prilike, ali slučajnošću nekom koja je bila sretna za mene, sa tim mojim dobrim kolegom, pokojnim sada, Jovicom, koji je Milošević, koji radi u Narodnom bioskopu. Tamo sam posle odlazio kod njega i zavoleo sam taj posao i počeo sam da radim tamo. Tako da, sve te godine koje su se prošle, i bilo je toliko ljudi, toliko interesantni stvari ima. Recimo, nije to bilo samo film, to je bilo i predavanja. Onda se Narodni univerzitet kasnije preselio tu, ovde sada, u Katoličkoj porti, gdje je Zekstra, ili sad banka to sad. Tu je bio Narodni univerzitet. E, onda je već počelo ozbiljnije da se radi. Svake, dva put nedeljno je bilo ove katedre. I tu su dolazi, recimo, profesor Feigl, prvi doktor koji je otvorio institut Kamnici. Onda, kako se zove, Žeželj tu dolazio. Pre nego što je most sagrađen, on je držao predavanja, ali na jedan popularan način, ne na način akademski, nego na popularan način kako da je. Recimo, onda profesor Ćulom, znaju ga, eto, verovatno koga ne znate vi, ali znaju, čuli ste o njemu, je bio divan jedan profesor, on je bio profesor matematike i fizike, ali bavio se astronomijom. Sa njim sam obilazio sve te okolo ta mesta. Onda, recimo, bili smo interesantni, na jedan slučaj u Žablju smo bili, tamo, znate kako je, posle rata su svaka mesta imala domove kulture, koji su bili nedovršeni, ali po ruskom sistemu ogromni, boljšoj, sve, a onda bude veljučan. Ali dobro. I sad dok smo mi otišli tamo, došli smo u Žablju, imali neko predavanje, i sad dok smo otišli i tražimo ključ, mi, taj čovjek koji je držao ključem, on je na ovoj pijaci, na Tezgi, imao onaj planetarijum napravljen, znači sunce, sve planete, otvoreno održujem stene, i on to sad okreće i te se planete okreću, tako da može očigledno da pokaže kako sunčev sistem izgleda. I sad kad smo došli, gomila ljudi, šta je našao tamo, oni se skupili, i on sad tamo priča i sad kaže, priča o inerciji. Seljacijovi, radnici, sa kolima došli. Pitaju šta je to, šta se to okreće. Kaže, inercija, kaže, jer vi znate šta je inercija? Kaže, nije tačno, svi vi znate šta je inercija. Kako znamo, kaže, ma 100% zna šta je inercija. Pa kako ga? Sad ću ti objasniti. Kaže, ti ideš, kaže, odande sa kukuruza, koli puna kola kukuruza, pa dođeš do crkva, staniš desno, a ti zaopšijaš s kolima, a ono kukuruzi odlete u tu stranu. Kaže, pa to sve dešavalo, pa viš da znaš, kaže, da je šta je inercija. Vrlo interesantne stvari je bilo tako. Dakle, to je jedno od tih. Onda posle toga dolazi Radnički univerzitet, izgrađen je Radnički univerzitet, i počinje već sa, išli su, to se nisam da bar kažem, sa 16-icama smo išli, nisu bili 45-ica, onda Narodni univerzitet, kad je Radnički univerzitet došlo, su kupili 35-ica i sa tim 35-ica smo išlo se okolo po svim, redovno se išlo. Rećemo, svake nedelje, u 6 dana u nedelje išlo, jedno mesto tu, pa drugo, pa treće, i tako da. I to je sve bilo tako do,
šta ja tam treba, 85. E onda, paralelno sa tim, ja sam u, ovde u kulturnom centru Novog Sada od prvog dana, u stvari od tribine mladih. Bio je prvi, nije možda bih prvi, Žilnik, Želimir Žilnik, on je bio direktor, pa onda su se redili, posle na kraju sa Đorđe Kaćanski sam najviše bio. On je došao kao mlad, pa je onda to učio, pa je išao na fakultet, pa je diplomirao i sve tako, tako da je on. Ali on je bio i zaljubljenik u filmu koji ja. Dobro, ja sam se i, i film sam volio, ali sam više volio tehnikom da se bavim, filmskom tehnikom. I to je sve išlo tako do 24 godine sam ja ovde, stalni saradnik, honorarni naravno. I do današnjih dana, posle sa Veslom Kaćanski sam radio, pošto ja imam te filme, zaboravio sam da kažem da sam ja, kad sam došao iz vojske, dve godine radio u američkoj izložbi. I tamo sam dosta stvari naučio i dok se tamo, kad se rasformirala taj, on sam dobio izložba, svako ko je radio tamo mogu da uzme ploče, gramofon, šta je koktel, dobio na poklon. Ja sam dobio projektor i sa tim projektorom sam radili celo vreme to, dok nismo uzeli 35-ice, je bio mali fond ovih 16-ice, pa smo onda znali 35-ice. Sa tim, onda posle, na kraju, ne na kraju, nego sam dosta već godina, mislim od 2006. četvrte i pete, kad je počeo jazz festival, kad je, ne znam, kad je počeo tačno, svake godine radim sa tim, sa Vesnom Kaćanskim, Kaćanskim, to je supruga gospodina Kaćanskog, na tom jazz festivalu, jer imam, ja sam tako, kad sam iz države, sam dobio te prve, to su prvi jazz festival u Newportu u Americi. Tako da je to, to su unikatni filmovi. Ja, pošto se bavim, voleo sam jazz, to bi bila ljubav i film. I tako, evo do današnjeg dana. I evo, danas smo došli, i zato sam rekao, ovo je krajnje, već ja ne verujem da će biti, ko zna, da li će biti, ali neko ostane zabeleženo da mi to sad u nove tehnologije krenemo.